Deca, roditelji i nastavnici na jednom mestu na zajedničkom zadatku. Ovako se u kratkim crtama može opisati centralna aktivnost drugog dana Dečije nedelje, realizovana u školi Mladost, koja aktivno učestvuje u kreiranju ove lepe manifestacije. Cilj ove aktivnosti je pružiti podršku porodici i unaprediti saradnju sa njima. Što se naše škole tiče, saradnja je, moram primetiti, iz godine u godinu sve bolje. Imamo roditelji koji su izuzetno zainteresovani za svoju decu i uopšte rad sa njima. Naravno, uvek postoje i roditelji koji su manje zainteresovani, ali ono što je evidentno jeste da iz godine u godinu broj roditelja koji je zainteresovan i koji ima izuzetno dobru saradnju sa nastavnicima je sve veći i veći. Nakon prvog dela kratke priredbe koju su priredili i đaci sa svojim mentorima pod nazivom Moja škola, moj drugi dom, deca, njihovi roditelji i nastavnici učestvovali su zajedno u radionici Uvek uz mene. Roditelji kažu da je saradnja njih samih i nastavnika škole neophodna. Vrlo mnogo znači. Ova saradnja je zaista divna i konkretno i za mene kao roditelja. Znači puno i detetu mom, vidim i drugoj i ostaloj deci i ostalim roditeljima. I škola Mladost inače često organizuje ovakve skupove i druženja sa roditeljima i tako maksimalna je saradnja. Kako deca prihvataju ovo zajedničko crtanje danas? Pa vidim da im se sviđa, da im je baš onako zabavno i prihvatljivo, tako da im je to zaista divno i fino. Puno im znači zato što su ovo deca koje imaju svoje posebne potrebe i sa nekim različitim problemima, ali puno znači u smislu samopouzdanja, jačanja samopouzdanja, samopoštovanja i u razvoju ličnosti svakako puno znači i u razvoju svakako različitih talenata, tako da je to vrlo bitno. Pa veoma nam znači. Veoma nam znači podrška, podrška. Što znači podrška škole za njegovo vaspitanje? Da, za... da, da. I škola kao podrška njegova i mi, znači svi učestvujemo za podršku. Je li bilo danas dileme da li ćete doći na ovu radionicu ili ne? Ne, nije ni malo bilo dileme. Obavezno dolazimo, u svemu učestvujemo zajedno. Glavni akteri radionice, deca, uživala su jer su na jednom mestu imala prilike da kreiraju sa onima koje najviše vole. Koliko imaš Luka godina? 9. Koji si razred? 3. Danas ovde zajedno crtaš sa mamom i sa tvojim nastavnicima. Šta kažeš ovoj radionici i šta si danas lepo nacrtao? Pa... Mamu. Učiteljicu. Dedu. A šta je ovo? I ja. To je Luka, je li tako? Da. Hoćeš taj rad da ostaviš u školi ili da ga pokloniš mami? Kada pokloni mami. Hvala lepo. Nema ćemo. Dan za dečije stvaralaštvo organizovan je na najbolji mogući način, a domaćini su najavili da će ovakvih radionica tek biti.